Jedina karta na koju smo mogli da igramo je u stvari scenarij. Jer ja sam producent, debitant, Miša, reditelj, debitant. Kad sam pročitao scenario, zaista sam shvatio da je to nešto vrlo važno, nešto što je tu oko nas, nešto što nam se događa. Mislim da ovaj film pokazuje da je na neki način sazrelo vreme u Srbiji ili među ovim narodima, da se o takvim stvarima javno na ovaj način govori. Bilo je raznih dokumentaraca, bilo je raznih prikaza u štampi i tako dalje, ali koliko sam ja upućen, nijedno umetničko filmsko delo nije se bavilo na taj način tom temom i to me je naravno vrlo zainteresovalo. Mi smo sa svih strana okruženi raznoraznim atacima, zasipaju nas i mediji, novine i politika. Možda smo mi malo očistili taj prostor i ostavili mesta da vidimo gde su tu ljudi. Podela ovog filma je stvarno reprezentativna, mislim da ovaj region ne može bolje nam da trenutno od ovih ljudi. Lik Dušanovog oca, koji ima jednu ozbiljnu karijeru, nije očekivao da će u jednom trenutku njegov sin dobiti jedan tako delikatan zadatak. Tek onda shvata u kakvom se on sada osim gnezdu nalazi, ko su mu pretpostavljeni, jako se plaši da on o tome neće uspjeti. To je stvar. Veliko zadovoljstvo što je Pera Božović shvatio važnost teologije, iako nima puno snimajućih dana, njegovo prisustvo u filmu je nemerljivo i jedino on to mogao da odigra. Pera je moj drugić, veliki. Cijeli život smo zajedno drugovali, često smo igrali, ne toliko često, ali smo igrali u nekoliko filmova zajedno, predstava. I jedna lijepa stvar, znaš, naravno, uživao sam ponovo gledajući jedan druga u oči, igrajući, to je kao da plešeš tango u glumu partnerstvu, kao govoriti pravdu, biti dobar partner, pronaći tu kemiju između ljudi. Ajde pa naiđi ponekad, nemoj samo kad ti nešto treba. Živeo, tužioče! Jebi im kevu! Kako Kičić i ja već imamo ozbiljnu filmsku vezu, koja je nekako počela muvanjem blagim u filmu Turneja Gorana Markovića, pa se onda nastavila u Kako su me ukrali Nemci Miše Radivojevića, gde sam ga dibidus iskoristila, uvalila mu tuđe dete, venčala se i brutalno ga ostavila. Ovdje je došlo vreme za naplatu. Irena, žena koja je poprilično ostvarena u smislu obrazovanja, završene škole, u smislu zaposlenja, u smislu pronalaska čoveka svoga života i eto sada je u nekoj svojoj želji da oformi gnezdo i da isto to ispuni. I to je donekle jako dobro ide, osim što se pojavljuje problem ili ti rival, a to jeste njegov posao koji ga sve više odvlači od kuće. Hvala Jeleni Đokić zato što je ona jedna od onih glumaca koji viče još, hoću još, daj još. Zato što je to pomaže i to voli, a ti kao šminker, masker, kada imaš veliku slobodu da radiš na nečijem licu, samo proradiš i krećeš da radiš i da stvaraš nešto zato što ti neko pomogao. Sve je to užasno uzbudljivo i to su situacije koje jako raduju glumce. Znate, ja sam ovdje možda imala 8 dana snimanja, od kojih su 7 bili onako jednostavni prolasci od tačke A do tačke B uz eventualno 2-3 replike, ali onda na kraju te strefi taj 8. dan gde onako ostariš, što se kaže, godinu dana. To je bila taka provala oblaka. Mi smo svi bili potpuno mokri, ali nikome ništa nije smetalo. Ja mislim da naše telo također luči određenu dozu serotonina i endorfina. Ja sam užasno sretna kada vidiš da je to dobro uspelo. Nemaš gde da kažeš mokar sam, teško mi, jer gledajući nju
koliko se ona dala, ti tu apsolutno samo možda kažeš svaka čast. Znači ti naravno kada dobiješ aplauz od kompletne ekipe nakon neke scene, tako da koliko god to izgleda da je teško, to zapravo su dani radosti. Kad sam prvi put zapravo pročitala ulogu, svašta je krenulo da mi se roji po glavi. Kasnije, radeći sa rediteljem i svojim partnerom, sa Mišom i Uliksom, svašta smo mogli da namaštamo. Zapravo je bila veoma dobra osnova za razvijanje raznih mogućnosti. Čini mi se da su oba ženska lika bila tako napisana. Obe su pegave. Samo ona Crnka, ja sam Riđa. Obe do kraja prosto se bore za svog čoveka i za to svoje gnezdo. Obe stradaju na veoma sličan način. Obe budu potpuno slomljene i ne znaju u kakvom su se tragičnom kovitlacu obrale. Sve nestane, sve se sruši, sve se razvali. Zato jako volim onu scenu sa onim psom, sa onim kucom što nam se motala sve vreme kroz kadar. To kad se vraćamo tako, sami ko psi. Njih dve su dodale upravo ono što je ovom scenariju nedostajalo. Ti ženski likovi su bili tu da bi bili funkcija. Njih dve su sa svojim pre svega talentom napravile od toga dva divna ženska lika.